strečno, Jana. V nesrečno si se planete rodil. Očiš, da propadneš, kako Velizarius, što piše mudro grečesko slovo. Šupu ti palo, ubilo ti skupi konji. Kukuriz se pokvario, koštuj toliki novci. Čivotinu krali 20 forinta srebru. I Rošildov obligaciju otkrdimo 1000 forinta srebru. To je šteta što nisi može da si plati. Što ćeš sad, Kirjanje? Što ćeš sad da budeš siromah Iros? Po tvojim starostom, kako kaže mudro grečansko slovo, da budeš siromah, Janja, da čekaš krećare ne dobiš i da umriš od glada, dođi Kirtimu, išti s tvoju obligaciju, šta ćeš da mu daš, da ti baci u procesu, da izgubiš tvoja kuća. Stani, Janja! Stani! Ovo je zlo. Ovo je veliko zlo. Već si padnija u voda. Ruka čini tapa, tapa. Voda čini upa, upa. Teki si se udavija. Teki se propadnija. Nego Janja, da se ti ubiš. Kako da se ubim? Da napunim puška. Ubio si Janja. Ajde da go vizitiramo. Uf, to nije dobro plan. Da kupim štranga pa da si obesim. Skupo, skupo. O skudnu vremenu. Doksa si oteos. Doksa si oteos. Znam što ćem da radim. Da ukradim od Juca malo saračiku što pravi Belila. Pa da si otrujim. To ne koštuje ništa. I ne pravi lar. Tamo da umrim. Tamo da propadnim kad nemam života. Da još te vidim u lepi žuti dukati. Neće više Janja da vas vidi. Da ne idite na proces. A moći da umri sa vas. Sa svoji srci. S Bogom, zeleno svet, sad si mi gorko, neće Janja više da ti vidi. S Bogom, moja špekulacija.